Hrvoje Živel, ovu pesmu večeras posvećujem tebi. Nemoj nikada da voliš Hrvoje, jer ćeš patiti kao životinja. Nemoj nikada da ne voliš Hrvoje, jer ćeš biti leš koji hoda. Nemoj da si menadžer Hrvoje, bogati japi koji zlostavlja radnike, ljudi će da te mrze Hrvoje. Ali Hrvoje, kad malo bolje razmisli, nemoj da si prosjak Hrvoje. Prosjaci zaudaraju i smrde lepe i negovane žene, beže od njih užasnute. Nemoj da si prost Hrvoje, niko ne voli prostake. Ali nemoj ni da si mnogo komplikovan, svi će misliti da se foliraš. I nemoj da imaš prijatelje Hrvoje, oni će te prvi zajebati i izneverit će sva tvoja očekivanja. A kad malo bolje razmislim, nemoj da nemaš prijatelje Hrvoje, ostaćeš sam kao panj dok su napolju bašte, pivo i maj. Nemoj da si kukavice Hrvoje, kukavice prvo šutiraju i gaze, kada đubra dosete strah navale još jače. Ali, druže, nemoj ni da si ludo hrabar, jer poginućeš za 5 sekundi. I Hrvoje, nemoj da juri žene, Hrvoje, molim te, nemoj da juri žene, ko Boga te molim, ostaćeš prazan i go kao od majke rođen. Ako malo bolje razmislim, obavezno treba da juri žene. Kakav bi to život bio kada ne bi išao za njihovim mirisom? Pa reci mi, Hrvoje, da li ima išta lepše od načina na koji hodaju? I nemoj da piješ, Hrvoje, ne pravi budalu od sebe, ljudi to ne vole. Ali ovaj svet je onako sljeban. Nemoj da si trezan, Hrvoje. U ovom svetu samo su budale uvek trezne i zato uzmi piće, ma ko budale jebe, aj živeli. Nemoj da pušiš, Hrvoje, pušenje izaziva rak. E, Hrvoje, nemoj da si pička. Zapali tu cigaru i uživaj posle 5. pića, dok prijatna lica se ređaju u tami kluba. Ne duvaj maru, Hrvoje. Molim te, nemoj da duvaš maru, bit ćeš spor i otromboljen. Obavezno duvaj maru, dok te prijatno ne zvekne u glavu. I nemoj da imaš decu, Hrvoje. Smetat će ti pukanje obavezno. Ali, druže, obavezno treba da imaš decu, nedostajeće ti mali ljudi koji stalno nešto zapitkuju. Hrvoje, Hrvoje, čoveče, šta će ti kola, Hrvoje? Ajde, reci mi, šta će ti kola? Samo ćeš se nervirati dok voziš i čekat ćeš da se upali zeleno svetlo. Kako ćeš bez kola, Hrvoje? Pa zar već je to, čoveče, da se guraš u prevozu? I nemoj da pišeš poeziju, Hrvoje, molim te, nemoj da pišeš poeziju. Pojavit će se lokalni pajser iz kafane koji će da te popljuje i da ti kaže da je sve što pišeš teško sranje. Kako će ljudi bez tvoje pesme, Hrvoje? Daj, reci mi, kako će ljudi bez tvoje pesme? Uzmi im nešto drugo, ali nikako im ne uzimaj stihove. Daj im redovnu dozu, pravu u venu, dok žurka još traje i dok reflektori zauvek ne potamne. Hvala. Bravo.